Pa radimo, zavisi od njihove ponude. Ako su spremni, ako smatraju da je njihov proizvod jedan od cenjenih, onda ih mi predstavljamo prvo na lokalnim sajmovima, na susretima grada Pirota u Nišu. Mi imamo jednu manifestaciju u toku proleća, Pirot Nišu, u kome je udruženje preduzetnika i udruženje Piroćanaca Pirosi u Nišu svake godine organizuje jednu sajamsku manifestaciju jednodnevnu, u kome mi sve ove proizvođače šaljemo u Niš da mogu da prezentuju i plasiraju svoje proizvode. Očito da je niška, da ne kažem klijentela, veoma dobar, da ne kažem saradnik u oceni kvaliteta, a to su mahom, da ne kažem, naši bivši studenti koji su ostali u Nišu i koji žive u Nišu, oni su najveći promoteri pirotskih proizvoda, jer očito svako od njih kada dođe na ovaj sajam u Nišu, on povede i komšije, povede i prijatelje da pokaže šta im Pirot nudi. Mi im to na kraju krajeva na tacnu dostavljamo u Nišu, da mogu da se posete svoga kraja. Mnogi su ostali u Nišu da nemaju više neke veze sa Pirotom, ali ipak mi sa ovim proizvodima im postičemo njihov zavičaj.